10 ljudi, ponovo ste sa Ackom Backom i danas idemo, znači, da igramo treću epizodu. Šta sam danas rekao? Rudnik, znači, rudnik. Ali prije toga, znači, ljudi moji, rudnika, ja sam odlučio da prije toga nešto uradim. A to je da posadim... jedno ili dva drveta, ne znam tačno koliko imam u čestu, nebitno koliko god budem imao, jedno. Da, jedno znači, ko je rekao bre da ideš. Zamislite ljudi da sam sad pao, ovdje sam ovako stao. Pa znači ljudi, poludio bi. E tako, a sad idemo znači u rudnik. Pokušat ćemo da nađemo onog spavnera, što znači gdje se stvaraju zombi. Okej, za sada tu ništa. Neto. Pa ću da se pripremim, znači ljudi moji, dobro, pošto dole će da bude i dijamanata i lapisa, to sam gledao. Znači gdje je. Evo ga, neću sve da pečem. Zašto bih ljudi moji sve pekao kada imam i ovako, znači malo uglja. Ovo će znači ljudi moji sve kasnije da bude fino drveta i ograde. Naravno, ogradu neću ni dirati. Još jedan neka se ispeče metal i to će biti to. Ok, super. Tako, stani tu. A ovaj metal neka ostane ovdje u šporetu. Ispuštamo se znači ljudi moji dole. To jeste u rudnik. Eno vidite sada tamo. Samo malo. Vidite ljudi moji, ja sam zaborao. Znači krenuo sam bez stikova. Hej ljudi moji, pa stvarno sam lud. Znači lud. Trebam prvo stikove da napravim da bih mogao da napravim kramp. Tako je. Tako je ljudi moji, već bolje. Okej. Tamo novi stikovi za... mač. Tamo za mač ljudi moji. Da mogu da... da mogu onu paučinu, znači ljudi moji, da riješim se paučine. 13 baklji, ja mislim da je to dovoljno, pošto rudnik ovaj ljudi moji nije velik. Ni malo, a ni puno. Tako da znate ljudi moji, evo ga. Baklja. Zlato ljudi, pa znao sam ja, zato sam ja napravio ovaj kramp ljudi moji. Pazite, imat ćemo znači ljudi moji lapisa, da enchantujemo stvari. Okej, ovo gore ću da zatvorim. Da ne bih slučajno upao znači ljudi moji. Taman imamo jedan kamenčić da zatvorimo ljudi. Vidite, ima i uglja, tako da neće biti problem znači ljudi ni sa bakljama, zar ne?
osjetljim područje, znači ljudi, okej. Neću još da skačem jer može biti, znači ljudi moji, pještica. Znači ljudi moji, ovdje za sada nema ništa. Evo ga, to je znači tu spawner, evo ga name tag. To smo znači naravno dobili jer sada možete da date ime životinji. Dobili smo i ova dva drveta što znači jungles. Kako bih vam sad rekao to, naravno slupat ću ovaj čast, znači iz džungle sjeme, znači od drveta redstone ljudi, to je super, znači ljudi. Pardon, znači ekstra. Miš me ovaj malo zaza kada se okrećem, ali okej. Sad uglja malo. Imaću malo borbe, mislim. I to bi bilo to što se tiče prvog dijela u rudniku. Vidimo se u drugom. Ćao!